skloništa i da gradi parking na ovom poljančetu između skloništa. Formalni razlog za to je prokišnjavanje jednog skloništa i da bi se to saniralo, Skloništa Srbije žele da u saradnji sa privatnim investitorom, kome će poveriti izgradnju čitavog skloništa, za uzvrat mu dati kvadrate u toj trospratnoj zgradi, žele da izgrade te dve poslovne zgrade na po 3 sprata koje praktično predstavljaju poslovni prostor. Ja lično, a i prijatelji moji s kojima ovo organizujemo, smatramo da to uopšte nije u redu. Prvo što ipak mi smo ti koji ovde živimo. Drugo, dve trospratne zgrade koje se ovde izgrade potpuno će zagušiti ovaj prostor, naročito što su to poslovne zgrade gde će dolaziti po, 100, 200, 300 ljudi svakog dana, pa automobili, pa sve to. Mi i sad ne možemo ovde da prođemo jedni od drugih i od automobila i mislimo da takav projekat ne treba da se realizuje. Tim povodom želimo da potpišemo peticiju i da utičemo na javno preduzeće Skloništa Srbije i na Vladu Srbije kao osnivača javnog preduzeća, da taj projekat zanemari, odbaci. Jer to stanari ne žele. I da jednostavno pitaju stanare ovog bloka i okolnih zgrada šta je u njihovom interesu da se ovde uradi. Da li je to neki park ili čime bi se to oplemenilo. Ljudi su Klare Cetkin uspeli da prekinu i u bloku 40. Jedino ovako može da se reši. Da time naša bezbednost ugrožena. Zato što ta skloništa služe za to da se naša bezbednost ostvari u nekim okolnostima. I to je prioritet. Prema tome, bilo kakvo ugrožavanje tog prostora ugrožava sve nas. I mislim da bismo na to morali da... Mislim da su oni to uzeli u obzir, da to sklonište će ostati u podrumu praktično trospratne zgrade. Mislim da je novac koji će se zaraditi od toga mnogo važniji od naše bezbednosti. Dobro, to nam je svima Koga boli uvo za novac? Koga boli uvo za moju bezbednost? Koga boli uvo za novac? Zar nije bitnije da imate više zelenije? Nema, normalno, kako da ne? Ne, kako da ne, nego kažem da taj koji je razmišljao... Ne, mene baš briga, ali taj koji je razmišljao da diže dve trospratne zgrade razmišlja o lovi. Nije on kriv. Ne razmišlja ono prošljavanje. Nije on kriv. Znaš ko je kriv? Taj iz JKP koji mu dozvolio to, a nije ovaj čovek. A i on je uzao lovu. Ovaj hoće... Znači, mi trebamo peticiju da potpišemo. Se zna ko je finansirao izgradnju ovih skloništa? Zgrade koje su građene poslednje, 83. godine. Ove zgrade, Što vi napred ako ne vidite od mene? po ugovoru plaćali, na primjer, za ovo sklonište koje je tako. Pitam se da li možemo da se istražimo da li je možda neko Ja sam proveravala danas na internetu, nemamo nikakva prava.